Fortuna Market od da 2016. godina poljoprivrednog gazdinstva Fortuna Agra Rubanje uložila je 2 miliona evra u intenzivni savremeni zasad jabuke, formiran po ugledu na zapadnu Evropu i Rusiju. Prvi zasad Fortuna Agrara podignut je 2017. godine sa sortama Zlatni Delicious, Reinders i Gala, a iste godine preuzeti je stari voćnja koji je prilagođen savremenoj tehnologiji proizvodnje sa cink aluminijom žicama protiv gradnom mrežom i sistemom za navodnjavanje. 2018. podignut je zasad sa dve kasne sorte Granny Smith i Fuji, a ove je sa sortom Crveni Deliše sa klonom koji ima samo jedna plantaža u Srbiji za okružena površina od 30 hektara pod jabukom. Ovo je prva ozbiljna sezona sa izuzetnim prinosom od 1000 tona, kaže diplomirani inženjer poljoprivrede Sanje Delić sa poljoprivrednog gazdinstva Fortuna Agrara. Najveći deo prošlogodišnjeg roda završio je na tržištu Rusije ove godine rod skladište u kooperativnoj saradnji sa firmom Green Energy Markovac, koji ima kapacitet hladnje inače od 6000 tona. U planu je otvoranje novih tržišta Bliski, Istok i Severna Afrika. Sortiment je ključan i u izvozu, kao i poštovanje tehnološkog procesa i karenciji. Naravno, sortiment je bitan i ključan i kada su tržišta van Srbije u pitanju koliko sorte koje ste vi izabrali imaju prođu na tržištu. Pa uvek je tu atraktivan zlati delišes, takođe još uvek rusko tržište traži dosta greni smita čiju berbu možete sada da vidite, ali dosta smo se orijentisali ka crvenim sortama i ovaj lokalitet se pokazao kao izuzetno dobar za crvene sorte kao što su gala, koja nam prva dolazi na rod, zatim tu je sorta ajdaret, koja je na domaćem tržištu još uvek neprevaziđena i ona tu, da kažem, je našla svoje mesto. Zatim, zatim sorta crveni delišes, koja je izuzetno, izuzetno popularna u zapadnoj Evropi, ali vrlo popularna i na Bliskom istoku i u Severnoj Africi. I ovaj, tu je, da kažem, sorta Fuji, Kiku Fubrax, e, to je klon te sorte koji se izuzetno boji i na ovoj lokaciji i e, koja će biti, da kažem, na neki način neka naša budućnost, jer ta sorta je izuzetno popularna trenutno sada u Grčkoj tu je jednostavno imamo prođu direktno iz Berbe da kažem da plasiramo naše proizvode što nam dosta olakšava i smanjuje same troškove hlađenja, pakovanja i ostalih troškova pratećih posle berbe. Naravno i tokom berbe jabuka mora da se zaštiti, kažu da je jabuka voće koje se najviše prska zbog čega? Okay. Ja, jabuka je kraljica voća, znači jabuka je u samom, samim tim kad sam to rekla, znači tehnološki je jako zahtevna i sa, da kažem, tog voćarskog aspekta i sa zaštitarskog aspekta i jednostavno naša proizvodnja se bazira na integralnoj proizvodnji, ništa ne koristimo što ne moramo, apsolutno poštojemo radne karence, konzumne karence i jednostavno gledamo da samim tim, kad kažem integralna proizvodnja, da optimalizujemo sve troškove, odnosno zapravo sve impute u proizvodnji kako bi imali što bolju rentabilnost proizvodnje. Jednostavno ovaj, ništa ne prepuštamo slučaju, sve, svi tretmani su preventivni, pažljivo biramo preparate, takođe proizvodnja na plantaži Fortuna Agrara je od prošle godine zasnovana i bazirana na standardu Global GAP, To je jednostavno, da kažem, standard koji moramo poštovati i kojim se vodimo u našoj proizvodnji.